Molim. Dobar dan. Dobar dan. Je li vi popravljate šporete? Jeste, izvolite. Evo ovako da vam objasnim, ja sam na Zavijelo. Htio sam da dođete šporet da mi popravite, da vam kažem što je bilo. Da? Ona ima 4 ploče šporet, kao što znate. Da? I reru. Mene jedna ploča počela da se vrti. Molim? Mene jedna ploča počela da se vrti. Kako se vrti? U krug. U krug? Da. U krug. Da se vrti. Da. Ja ne znam što može biti to. Žena stavi šerpu i ona da kuva ručak i ručak se vrti. Dobro mi dajte adresu pa će ja dojde da pogledamo to što je. Eto, ali da vam kažem, mene već dolazi jedan majstor. Da? I veli ide to do faze. Do faze? Da. To nije stručnjak uopšte ako ti rekao do faze. Pa rekao, to je jedan komšija, nije majstor, nego ovako razumije se. I ja rekao, kako može to se vrti ploče, ja stvarno ne znam kako su mi to objasnili. Ploče ne može nikako se vrti što se tiče ploče. Jedino može da se olabavi ploče, pa... Da se olabavi, Da, to treba da se pogleda što je u pitanje, da nije slučajno spajanje nule i faze zajedničke. Pa moguće je stalno mi ispada osigurač. Ne da osigurač je drugo, na instalacija kroz kuću. A to? To je, jer u stvari instalacija kroz pored. A dobro da vam kažem, jedan put nešto mi se desilo. Da? Počelo da dimi nešto iza. Ideš poreta. Da? Smrdi da dimi. Da? I trče mi bojler stade. Ono, šporet počeo da dimi i izbio osigurač i šporet i od bojlera. Aha. Ja ne znam šta to može biti. To je jedino da vi mi ostavite adresu pa da ja dođe da pogledam i što je to. Jer da vam kažem, mene je to žena imala se da se prepastit. I to je počelo da dimi i to je struje neka, ja ne znam što li. I to nije prvi put, već drugi put. Svatate to, ja ne znam što može biti to da dimi. I slušajte što je bilo. I s jutri dan mene žena upali česmu i kroz česmu počne dim da izlazi. Kako to može, hoćete mi reći? To je jedino ništa ne mogu da napamet pričam jer to je struje u stvari. Sad ja ti pričam ovo dok ne vidim, to je sve... Znači... Da vam kažem samo da ne zaboravim, evo zapisano. Da vam kažem za rernu. Rerna počela da ladi. Šta je počela? Da hladi. A koji je to tip šporeta? To je onaj Gorenjev. Ništa, jedino možete mi ostaviti adresu ako ste voljni pa da dođem da pogledam. Ja sam tu, ja ću staviti to je zabijelo, ali da vam kažem, ja ne znam kako rerna može da hladi. Dok ima ventilator, to može. Ali nema ventilator, to je nas onih grijačan. Da? Pa ja ne znam stvarno kako može da hladi rerna. Vjeruje, evo ja to radim dugo, pa ni mene to ne ide u glavu. Dok ne bih pogledao, možda jesi to znam. Pa ja ne znam. Da vam kažem ovako, i za to je da renu počela da hladila samo jedan put. Ja ne znam kako počela ono samo maltene da zamrzava rerna. I ploča da se vrti, ja stvarno to ne mogu shvatiti. Dobro, kam vi možete doći? Ja bih mogao za sat vremena doći, s mene tiče. Aha. To je na Zabijelo kod škole Vuk Karadžić. Koje ulici, kako se vi zovete? Ja, Božović. Božović? Hamdija. Hamdija? Da. Imate telefon vi? Imam. Koji je broj? 30 086. Ulica? Ulica Vuka Karadžića. Dođe ta ulica na Zagreb? Pa to je kod škole Vuka Karadžića. Ulici škola. Čekaj će dođe to, ima 27. Mart, Petra Matović,